Bili siti ili gladni, bogati ili siromašni, svi su danas željni kriške domaćeg banatskog hleba. Hleb koji se nekada mesio nedeljom, pekao u velikim furunama, kakve imala svaka kuća u Banatu i koje je trajao čitave nedelje. Bio je, kažu, pravi, zdrav i to s razlogom. Razlika u tome što banatski hleb ne ide u komoru i ima mnogo manje aditiva nego običan hleb. On stoji napolje, napolje kisne i direktno sa trake ide na pečenju. Svi se danas sa setom sećaju toplih vekni koje se puše na stolu uz nedeljni ručak, doručak sa domaćom mašću i alevom paprikom ili kriška hleba sa kriškom švapskog sira. Miris hleba koji još uvek mnoge seća na detinjstvo. Moja pokojna mati, ona je mesila, imali smo furunu i pravila onaj hleb domaći sa kvascem i to, pa naraste veliki. Vekna u onom kalupu i malo gore se secka i tako. Običaj naš. Ne, retko ko. Možda mi nekad od želje tako zamesimo kad imamo goste ili tako nešto ako hoćemo da ugostimo se domaćim hlebom. Mi smo pre mesili sami kući domaći, ja sam sa sela. Pa smo mesili, pa smo imali forunu, pa smo pekli u forunu, pa je bilo super. Iako se banatski hleb mesi u svakoj kući, pravog recepta sećaju se samo stari majstori. Mesio se u nedostatku kvasa, od kukuruznog brašna se pravilo kao pogarce, komlov se zvalo, pa se to sušilo na plehove, na šupi ili na ambaru i onda to potopi u vodu, onda uveče zamesi kvasac, bistri u naćve, pa to stoji ujutru do 4 sata, onda ustane, onda sipaš vode, premesi ga, pa se pokrije, pa stoji još sat i po dva, onda spremi sa ćurice, salvete, i po 4-5 vekne, 4 do 5 kilograma je bilo. Svaki majstor ima svoju tajnu. Mi smo pitali šta je presudno. Dobro brašno, dobar majstor i volja za rad.